Ona ne zaslužuje bude javna ličnost. Meni i dan danas nije jasno zašto ljudi njoj pridaju pažnju, zašto je ona zapravo javna ličnost. Ćao svima i dobrodošli svi nazad na moj kanal. Ja sam Nenad i ovo je tu sa novim videom. I u današnjem videu ću da vam, u stvari pre svega da vam kažem, pogledajte što mi je stiglo. Moj Elite Dux koji sam poručio pre tipa 20-tak dana iz Espanje. Iz Espanje, kontate, iz Španije, uglavnom to je Elite Merch, Pull&Bear Elite, ne znam zašto promovišem kad ovo nije sponzorisan video, ali nema veze svakako, samo sam to želeo da vam kažem jer sam jako srećan, jako mi drago, jako volim taj duks, uglavnom poručite dva broja veće jer sam ja poručio jedan broj veće, rukavi su mi i dalje malo kraći, zato ih i nosim ovako. Uglavnom možemo da pređemo na temu ovog videa, a to je drama koja se skoro desila na TikToku za koju ste svi sigurno čuli, a to je drama između porodice D'Amelio, James Charlesa i Trisha Paytas, odnosno počeš od svega drama o ponašanju sestara D'Amelio i o njihovoj porodici. Jesi kar D'Amelio ili D'Amelio? Charlie D'Amelio, Charlie D'Amelio. Ne znam, nema veze. U svakom slučaju, danas ćemo pričamo o tome u videu. Ja se sećam da ste vi meni kad sam krenuo da snimam ove videe toliko tražili, a ja snimam o TikTokerima. A ja stvarno nisam zalazio u te drame i stvarno me to nije zanimalo i onda nisam ni hteo da snimam. Ali ovo je prva drama koja me zapravo zainteresovala i koju sam video i odgledao, tako da mogu da vam pričam o tome, imam kredibilitet da pričam o tome, tako da u svakom slučaju da, možemo da vam pređemo na video. Ako vam se dopadne, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal na TikToku, se zovem isto kao na Instagramu, tako da me zapravite na Instagramu, da biste mogli posle to da me zapravite na TikToku, pošto kontakt, ja sam TikToker, skoro prestižem Charlie, tako da. Ok, možemo sada pređemo video. Cijela drama je počela kada je porodica D'Amelio izbacila njihov video koji se zove Dinner with D'Amelios, odnosno to je trebao da postane njihov serijal gde će oni kao da organizuju jednu večeru gde će svaki put imati jednog specijalnog gosta za kog oni neće znati ko je, navodno neće znati ko je, to se foliraju i to je skripta za ceo video, uglavnom znaju ko je. To ćete i saznati posle zašto svi znamo, mislim logično, ali u svakom slučaju da, to je kao serijal gde pravi večeru njima neki kuvar koji je baš profesionalan kuvar i oni tu sede i pričaju sa tom osobom koja je njima gost. E sada, u prvoj epizodi gost te porodice je bio James Charles i oni su bili kao, oh James, wow, nismo znali da ćeš James ti biti gost, ovo ono. E sada, pre nego što počnem sa celom dramom, svim tim prvo hoću vam kažem moje mišljenje o tom videu koji sam ja gledao, pre nego što je počela cijela drama, bukvalno, i iskreno video mi je bio dosta neprijatan. Zašto? James je došao tako raspoložen i tako sve super, dok kompletno cijela porodica, svo četvoro, i Charlie i Dixie i njihovi roditelji su izgledali toliko nezainteresovano za njega, kao da ih boli ovo što im je on gost, znači stvarno ne znam zašto su dovodili gosta ako ga neće tretirati kao svog gosta. Postavljaju mu neka pitanja i onda on odgovara i oni počnu se smeju ili krenu gledaju negdje drugdje da rade nešto drugo, što je jako nekulturni disrespectful, tako da po pitanju toga nisam uopšte na njihovoj strani, iako mi se nije sviđalo kako su postupili prema njemu i prema svemu tome. E sada, gde je zapravo izbila cijela drama? Izbila je u momentu kada je kuvar donio njima hranu i sad stavio onako na sto i nakon nekog vremena Dixie je zapazila da u toj hrani ima puž i onda je kao probala i onda je bila kao smrdi, odvratno je, izletela je napolje da povraća i sve to, ali mi svi znamo da je to sve dogovoreno. E sada, također s druge strane, dok je kuvar stavljao tu hranu njima na sto i pričao o hrani, Charlie je sve vrijeme pravila neke face i ponašala se kao razmaženo dete koje ništa ne voli ovo ono, odnosno tako su je opisali isto kao i Dixie, kako su razmažene i kako su jako disrespectful prema kuvaru jer ne možete tako da se ponašate i to da radite jer je to profesionalan kuvar koji je došao tako, spremio vam nešto za vaš show i sve to. E sad, little did we know, sve to je bilo namešteno i dogovoreno. Namešteno je bilo i da naprave neku hranu koju Dixie ne voli zato što su znali da ona je sama posle to izjavila da znaju ljudi da ona je jednostavno povraća na sve što ima, što smrdi ili bilo što. Ja je skroz razumem po pitanju toga jer sam apsolutno isti. I ono što hoću da kažem, ružno je poneti se tako u facu pred tim kuvarom, ali jednostavno u nekim situacijama, na primjer, evo, mogu ja zamišljati, mislim sad kao neko dođe kod mene onako na ručak ili bilo šta, naravno ću ga pitati da li voli nešto
ili će moja mama pitati kao da li voliš nešto, da bi znali šta da spremaju i sve, zato što kad vam dolazi neko u goste, nećete doći izvaditi lignju i hobotnicu na sto i reći kao, e, uzmi, jedi, otkud znaš da li je to neko, da li je neko alergičan, da li ne voli ili bilo šta. Naravno, postoje mnoga hrana koja izaziva druge ljude na povraćanje. Ja sam prva osoba koja povraća na jagode. Kontate, jagodu ne mogu pojedem, jer mi se povraća koliko mi je odvratno. Tako da da, okej, okay. Mislim, sad sve je to urađeno da bi video bio zanimljiviji, ovo ono, ne ništa kao da bi bilo stvarno disrespectful prema njemu i stvarno mislim da on to nije tako ni prihvatio, jer je znao kako će reagovati i šta će se sve dešavati. Ali da, još jedna stvar oko koje su napali Charlie jeste što je u tom videu bila u fazonu kao, ja sam kao mislila, nadala sam se da ću kao, da će, bilo bi cool da sam za godinu dana stigla do 100 miliona pratilaca na TikToku, pošto su pričali o tome i onda je James bio kao, aha, ili ti 95 miliona nije bilo dovoljno, i onda je ona bila kao, ne, samo bi voljela da sam zaokružila. Što opet kao, neko može shvatiti ružno, neko ne može shvatiti ružno, ja razumem, ona je htjela da im... Ona nije rekla ni u jednom momentu kao, jao, nervira me što nisam došla do 100.000, nego je bila kao, bilo bi cool da sam došla do 100 miliona, ne hiljada, 100 miliona za godinu dana, što stvarno bilo bi cool. I nisam tu ništa toliko ružno shvatio, kao i neki ljudi što jesu, tako da to ne smatram nekom velikom dramom i nekim velikim haosom. I čak kad je James rekao kao, tih 95 miliona ti nije bilo dovoljno, nisam to video kao neku uvredu ili bilo šta da je on bio kao u fazonu da si retardirana, nego kao sprnju, kao ja ti 95 miliona nije bilo dovoljno. U svakom slučaju da, oko toga su ljudi napali i u tom periodu je ona imala oko 99,5 miliona pratilaca na TikToku, ali je nakon nekoliko sati uspela da padne na 98,4 miliona pratilaca, što znači da je izgubila više od milion pratilaca u roku od 24 časa otprilike. Dobro, uglavnom, džaba sve to, kad evo sad kako se ta drama završila, je prešla 100 miliona i postala je prva TikTokerka koja je ikada prešla 100 miliona i prva osoba koja je prešla generalno 100 miliona na TikToku. E sad ovdje imam neke komentare koji su ljudi ostavljali ispod tog njihovog videa i bile su u fazonu kao, ne mogu da verujem kako roditelji dopuštaju svoje deci da se ponašaju, kako mogu budu tako disrespectful, kao zamislite da ste u poziciji tog konobara, bože, kuvara, sve vreme govorim konobare. Da. I onda je Dixie odgovorila na sve to. Odgovorila im je na TikToku i napisala kao, ovi komentari su previše ekstra, ja mogu da povratim na miris bilo čega što mi smrdi i što ružno miriši generalno. Da, ja sam jako kao dramatična i moji roditelji moraju kao da su navikli na to i kao moraju da prolaze kroz to svaki dan. Ne tretiraju me nešto drugačije i ne postoji omiljeno dete u ovoj porodici. Internet samo pokušava jednostavno da posvađa ljude jedne protiv drugih, što je stvarno činjenica. I neko je komentarisao također kao, this family is toxic, kao da je porodica njihova toksična i bolesna, i ona je odgovorila kao, no, nije. Uglavnom da. E sada, naravno, drama ne bi bila drama da se glavni Mirođer ne umeša pod imenom Trisha Paytas. Moje lično mišljenje, jako ne volim tu osobu, jako ne volim jer sve što viđam, tipa kad uđem na Twitter, na celom timeline od nje su njene gole slike ili neki njeni skandali, što mi stvarno ne prija i nije mi baš ono. I ona se naravno neposlana ubacila u celu tu dramu i krenula je da radi duet sa tim nekim videom i bila je u fazonu kako je Charlie, kako su one disrespectful, kako je, iako je ona maloletna i sve, mora da pazi kako će se ponaša jer je public figure, odnosno javna ličnost i sve to, što stvarno stoji i činjenica je, jeste maloletna i utiče na dosta ljudi, što znači da mora da zna kako će se ponaša i sve to, ali drugačije bi bilo da ceo taj ovaj, da ceo ovaj video nije bio kao skripta i sve to, ali da. Nakon svega toga je Dixie na TikToku objasnila kako su namjerno stavili puževe zato što su znali kako će ona reagovati na sve to, znali su da će nastati haos, znali su da ona ne voli takvu hranu i sve to, tako da evo potvrde da je ona jednostavno to, ovaj, kako se zove, da je to sve bilo dogovoreno. I nakon cijele te drame, kad je krenuo već haos i kad je krenuo Charlie gubi dosta pratilaca, napravila je live na Instagramu gde je pričala, gde se izvinjavala i pričala o cijeloj toj situaciji. U jednom momentu je bila kao, Trisha Paytas, kao, nikada nisi bila fina osoba prema meni, uvek si se ružno ponašala, uvek si pričala ružne stvari o meni, uvek pričaš ružne stvari o svima i puno toliko skandala, ovo ono kao, samo odjebi od mene i nemoj me više smarati jer te niko nije pozvao u cijelu ovu dramu i nema šta ti ovdje da radiš. Nakon toga je Trisha na TikToku izjavila kako je žao ako je povredila, ali ipak je Charlie kao najpraćenija osoba tu i mora da pazi
pazi kako se ponaša i mora da ima neku odgovornost na sve to. I onda je ovaj James došao i tweetovao i napisao ovako: ova Charlie situacija kao, uopšte nije prija ova Charlie situacija, 100 miliona pratilaca u jednoj godini i svi očekujete da ona zna kako da bude savršen idol, odnosno kako se ponaša kao savršena osoba, savršen uzor. Šaljete joj pretnje zato što je kao picky osoba, odnosno izbirljiva osoba što se tiče hrane, i zato što smo se našalili oko njenih pratilaca. 30-godišnjaci napadaju one koji su duplo mlađi od njih, kao, zvuči poznato, zato što je James prolazio kroz istu takvu situaciju, kao napadali su ga mnogo stariji, kao što sada Trisha, na primjer, napada Charlie. I uglavnom Trisha je onda otišla na TikTok i počela opet da glumi neku žrtvu i kako je ona nevinašca i bila je u fazonu kako je. Kako joj je žao Charlie i kako je James predator koji nju napada i kako James nema šta da radi sa maloletnom osobom koja ima 16 godina kao što je Charlie, ovo ono, i krenula je tu na neku staru priču da napada Jamesa na nešto što je napadan milion puta i sa takvom glupom pričom kao okej, predator, on ima 20 godina, ona ima 16, zašto se oni druže, kao on je predator, on je prestar za nju. Šta sereš, evo mamu, koliko ti imaš godina, pa si družila s Davidom Dobrikom koji je 20 godina mlađi od tebe, sve dok si imala dovoljno klauta od njega. Mislim, ono, ne znam šta da kažem, ali Trisha Paytas je katastrofalna osoba. Okej, i onda je James došao i uradio je duet uz njen video na TikToku i u roku 45 sekundi on tako puno stvari ispričao da ja kad sam gledao taj video, ja sam bio kao, kako taj lik tako brzo može pričati, kako neko tako brzo može pričati, onako kao da ni ne zastane, ni da ne kaže ni jednom bilo šta. I bio je u fazonu kao, Trisha, nemaš pravo napadaš nikog, nemaš pravo govoriš ništa ni za koga, svi znamo da si živjela na skandalima, si živjela zbog, da si konstantno koristila druge za clout, ovo ono, znamo da si rekla N-word, znamo da si ovo ono, bla bla bla, svašta radila, blackface i tako to. I u svakom slučaju, u roku 45 sekundi on je nju pojeo, bukvalno je pojeo toliko da ja nikad u životu nisam vidio da je neko u kraćem vremenu uspeo nekog toliko da ponizi i da ga, ne da ga ponizi, nego da je stavi na svoje mesto, jer ono, ona ne zaslužuje bude nigde, ona ne zaslužuje bude javna ličnost. Meni i dan danas nije jasno zašto ljudi njoj pridaju pažnju, zašto je ona zapravo javna ličnost. Ali, da, nakon svega toga su krenuli Trishini stari videi da iskaču i svi su ih postavljali, gde ona govori kao rasističke neke fore, gde govori N-word, na šta je Dixie došla i uz taj neki video gde Trisha priča i izgovara N-word, je Dixie snimila sebe kako pleše. The police coming straight from underground, a young nigga got a bag cause I'm brown. Što je bilo jako, jako kao detinjasto, to je sad loša stvar, ali ona je bar prepoznala da je to detinjasto, odlučila da obriše i da se izvini i napisala je kao, okačila sam TikTok sa ovaj, kako se zove, okačila sam TikTok sa namerom da dokažem neku poentu koja ne treba da se dokazuje uopšte, obrisala sam i jako mi je žao što sam uopšte postavila ovaj, kako se zove, to. Svima vam želim lep vikend i hvala vam na podršci i na svemu tome. Okej, dobro. I nakon toga se i Larry, odnosno Leraj, uključio u cijelu ovu dramu i tweetovao. Mislim, on je kao sad neko veliko uključivanje, ali je na Twitteru napisao dobro jutro svima, osim Trisha Paytas, zato što je jako dobar prijatelj sa Dixie i sa Charlie, onda je kao jako razumljivo zašto je to uradio, naravno. I Trisha je onda snimila još milion TikTokova oko cijele te situacije, ali niko više ne obraća pažnje na nju, jer je stvarno prošlo i stvarno nikog ne zanima. I onda je bila u fazonu kao, Larry, ti si ona osoba koju će svi zaboraviti za godinu dana, koji si one hit wonder, i to je bukvalno to. Uglavnom, to bi bilo to za cijelu ovu dramu, nema nešto puno stvari, kao, ovo je sve uglavnom veliko što se desilo, sad je sve gotovo, sad je sve okej, sve se smirilo. Što hoću da kažem, skripta, ne skripta u videu, bilo je ružno što su to uradili, vjerojatno su uradili radi pažnje, jer kao ta porodica svesno radi, šta radi, znaju, odrasli su sa parama, sad i dalje imaju pare. To je razlika između Jamesa i između Charlie i Dixie, jeste što James nije odrastao sa parama, nego morao sve sam sebi da izgradi, dok su njih dve izrasle sa parama i onda već i mogu malo bahatije da se ponašaju i tako sve to, da ih nešto ne zanima. Ne kažem da je bilo toliko strašno to kako su one reagovale, zato što je skripta, ali opet da je stvaran život i da je stvarnost i da je neko tako odreagovao i to uradio,
kuvaru, to bi bilo jako disrespectful, jako ružno, jako nevaspitano. Ali da, Triša koja se uvek meša, nemam šta da kažem za nju, osim bukvalno da ne želim ni da mislim o njoj koliko je ta osoba patetična i katastrofalna. James po meni kao i uvek najrealniji, jebi ga, ja ne znam, ali ja mislim da je on jedan od najrealnijih youtubera. Tako da, to je to. Nadam se da vam se dopao video. I da, pišite mi obavezno u komentarima šta vi mislite o celoj ovoj drami i o svemu ovom. I obavezno ostavite like pre nego što se završi video, prijavite se na moj kanal. Također ovdje možete pogledati najnoviji video na mom kanalu, ovdje imate playlistu sa ostalim celebrity videima. A mi sada možemo da završimo ovaj video i onda ćemo se vidjeti sljedeći put. Dogovoreno. Ćao. Elit vam kaže čao.